Ne! Šta bi vidio? I pozdrav ljudi, znači dobrodošli u novu epizodu Slice Productionsa i danas ćemo igrati malo Minecraft preživljavanja i danas ćemo graditi jednu građevinu. Sad ćete vidjeti uskoro i koju. A prije toga ćemo da vidimo šta se tu malo promijenilo na serveru, iako nije dosta toga. Kao što vidite imam ovaj Diamond Sword, malo sam ga enchantovao i popravio, znači dao sam sharpness 2 i unbreaking 3 i vidite da sam čitav anvil razvalio. I ovdje sam napravio neke enchantovane knjige, znači neke sam iskoristio tako da eto. Znači to su neke promjene, zatim kula. Kula je završena, znači u potpunosti, evo kako ona izgleda, znači profesionalno odrađena, znači malo ono na starinski način. Ovamo ćemo graditi novu građevinu koju ćete vidjeti koja je, evo vidite kako iznutra izgleda i ugradili smo lift ljudi moji, znači lift. Znači ovako samo popnijete i ovdje možete gledati vama na svijet i tako dalje, možete ovdje skakati u bazen iza koji smo pravili u prošloj epizodi i što nismo snimali. I kao što vidite nemam teksture, tako da ono, bože zna, zato što veći FPS svako, tako da eto i to je neka misterija. Ovo ne znam da li ste vidjeli ste u farm Nether Warta, ali meni je mrsko sad prokretati. I sada ću vam reći koju ćemo građevinu raditi. Kao što vidite, znači sam snimam zato što ovi moji jarani što snima nešto su zauzeti. A i svakako mi ne trebaju zato što ću, obično će mi smetati, tako da. Ovdje sam ja primio neke materijale, znači kopao sam kvarc jedno po sata u onom netheru i dobio sam dosta XP-a, zato sam mogu enchantovati. Ovo sam malo popravio ovaj armor tu. Znači, danas ćemo graditi hram. Neki, kao vjerski, nije baš vjerski, nego ono. Znači, nešto kao, ne znam, u Jerusalemu ima onaj hram, tako dalje, znači. Nisam htio da sada pravimo crkve, džami i to, nego ćemo napraviti jednostavno jedan hram koji će biti ovo za sve religije. Ako prvo sam mislio da napravimo neke stubove od ovog kvarca, onda ćemo zidove malo drveta, malo ovih stone brikova. Imam vamo, pečem sa neki stone, tako ako mi zafali pa ćemo vidjeti, znači ovdje sam pripremio krajati to sve. Ovo će biti taj ulaz, sada ću odrediti jedno, pa evo 3 bloka, znači ovo je sredina. Idemo znači napraviti neki kao put. Znači odavdje će početi zapravo ta građevina, znači napravio sam neku površinu, nije nešto velika, ali eto. Znači ovdje imamo hrane, malo i to, znači baš su se pripremili. Sada, sada ćemo ovaj pilar, yellow pilar jeste, znači mnogo slično pa je malo teško. Znači, sad idemo ovako nekoliko blokova usi, znači jedan i ovaj će okolo biti kao step. U stvari ne, on će morati malo vamo ići zato što će smetati na ulaz. Znači okolo će ići stepence, izgledat će kao stup, znači mnogo moćno će biti, vidjet ćete. Znači, jedan, samo malo da izračunam kako bi to trebalo izgledati, 2, 3, 4, 5, 6. Evo stavit ćemo 6 za svaki slučaj. I sada padamo. I sada ćemo napraviti stairs da vidim kako će izgledati ovi stubovi. Znači naravno od kvarca prema stairs. Da bi se složilo. Dobro, evo. Hajde samo ćemo ovako napraviti nekoliko. Sada ćete vidjeti kako će to moćno da izgleda. Znači može ovako da izgleda. Znači ne znam da li je ovako bolje ili ovako. Čekaj, malo dvoklik radi. Znači inače ova epizoda će biti malo duža, tako da ono, bože. Znači možda će trebati još kvarca, ali ovako puno moćnije izgleda. Tako da ćemo mi ovako znači uraditi. Idemo znači opet ovako quartz stairs.
sa ovim, znači, da, s tešima malo sam se pogubio. Znači, malo je neobično ovako snijat sam, pošto, ono, Minecraft obično, nemam šta sam pričat, tako da. Pa mogli mi malo štet na ovom kvarcu, da stavimo ispod kamen. Znači, ovo će biti neki kao, neka kao vrsta štednje, pošto nemamo dosta kvarca, tako da ovako ćemo, znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, je li tako? Jeste. Sad sam se polomio, znači, noge slomio. Idemo, znači, ovaj epizod ću malo ubrzati, usjeckat, pošto ono, nema smisla da traje toliko. Ovako sam tija. Znači, ćemo vidimo, meni će ovo zafalt, ali dobro. Užas. Znači ovako bit će još stubova, sad ću ja to otprilike označiti, znači, tako da opet ćemo se morat varat gore, ali prvo ćemo spavati i ovaj meni FPS užasno nervira. I znači, okreni se pogrešno, odmah meni muka kad se onako okrene pogrešno, ali ne veze. Znači sad ćemo sići, ovo ćemo srušiti velikom brzinom, znači nećemo spati sa onim kamenim krampama, pošto, ono, da ne bi sada tu pol sata nešto radili. Tako da, znači, ovdje ćemo još dodati stairs-e, ali nećemo sada zadati puno anatomi. Znači, ovdje će ići, u stvari ovdje neće ići vrata, nego će ovdje sada početi iće dva vrata i sada ćemo trebati drveta. Znači, svih ovih vrsta. Trebat će 2 oaka, trebat će bircha, trebat će stakla, sam zaboravio nabaviti, ali to nećemo vjerovatno u ovu epizodu raditi. Znači, ide sada ovdje, kako zove, oak, ide 3, ićemo i ovdje 3, i ovako sam da izravnam, morat ću, pošto se neću fino postaviti, ovako. Znači, i ovdje će biti vrata. Tako, znači, sada ću ovdje morat se malo podignuti. I znači, ovdje će sada biti jedan kao, kako da kažem, toranj. I to će izgledati mnogo moćno i izgledat će nešto ovako, znači, znači, to mnogo moćno izgleda. Sada, ovdje će ići naravno vrata, kasnije kad budemo to sve napravili. Sada ovdje će ići ovako. Iće kao, sada ne znam kako da to izmislim. Znači, ovdje ćemo sada staviti, pošto ovaj stub neće ništa vidjeti, stavit ćemo malo stone brikova možda. Vidimo kako će to sve izgledati. Znači, stone brikovi ćemo malo ovdje postaviti. Ovako, znači to će tako da izgleda. Sada ćemo trebati još ovog oak wooda. Ovako ćemo sada to da postavimo. Sada ide, znači, oak wood ovako dole. 1, 2, 3, 4, 5. I ovdje ćemo sada da stavimo ovako 1, 2, 3, 4, 5, koliko bude išlo. Sada ćemo vidjeti koliko će to zapravo u sjenu ići. Idemo malo pojest nešto. Pojest. I sada iće ovako oak wood okolo. Sad me mnogo ovo nervira. Gdje me ona sjekira? Znači, mnogo me nervira, tako da treba će nam ova sjekira. Mnogo je zeznute, znači, snijat u ovim uslovima. Sam malo. Znači, ovdje će sada ići, kako sada to da objasnim? Čekaj, sada će, nisam mislio o tome, sam malo.
Znači, treba će mi ovaj birch. Zapravo sve ćemo ovo pretvoriti u ove plenkove. Vidimo se, znači, ovako to trebalo nekako da izgleda. Ovako, znači, sada ovo, znači, malo je zeznuto, komplikovano izgleda, ali to ćemo mi uljepšat. Jest teško ovo. Znači, idemo ovako, ovo srušit. Znači, ajde, tako, postavi se, ekstra. Joj, čoveče, mora se, znači. Evo ovako, pošto je ovo previsoko za ovaj, kako se zove, prozor, tako da ćemo mi uraditi ovako. Znači, da bude mnogo moćno. Ne znam da li da stavim ovako, jel? Sada ćemo ovako slomiti ovo Stone Axe-om. Ovako. Znači, možda nastavim obična stakla, možete staviti ona kao stained glass, ali vidjet ćemo. Znači, evo kako to izgleda. Znači, to je jedna strana i to nije još gotova. Idemo još vamo ovo dodati sa oakom. I... vidi, neće moći. Aj, ne veze. Ok, nećemo vam ništa dodavati. Ovo da... Nek bude kockasto. Ta me briga, mrskom sad vam dodavati onu sa dirtom to, tako da nećemo ovako ništa raditi, a još ćemo dobiti više ovog drveta. Tako da, sada ćemo ovaj dio malo sa stone bricksom raditi, tako da, a krov će biti od akacije, tako da znate. Znači, mnogo će vjerovatno moćno izgledati. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ok. Ovo će ići isto ono u visinu, koliko treba. Op! Pada malo, ali ne veze. Znači, može izgledati malo ovaj hram, ali eto, nekako ćemo pokušati da ga učinimo velikim. Znači, ide se opet vama. Zafal ćemo. Što me nerviraš, čovječe. I ne sam razmišljao i mnogo mi ovo rahljavo i bahljavo izgleda. Tako da, htio sam i ovdje, ne baš toliko, nego ovdje sam htio kao dodati birch, ovako. Gore neko ostaje, baš da je neki oblik. On mi je nekako, totalno ružno izgleda. Tako da ćemo ga ovako ostaviti. Znači, mnogo moćno. Rijedat ćemo ovako, znači, isto kao i ovdje. Znači, samo će biti stone brickovi. I ja sam kontao da bude i nether brickovi, ali ne znam da li će to biti puno šareno. Tako da ćemo vidjeti kako će to izgledati, pa ćemo vidjeti da promijenimo ako ne bude valjalo. Ovako. Sada... I taman će ispasti u ovoj, kako se zove, dužini. Baš odgovara ova 12 dužina. Koliko je već blokova. Znači, taman će ispasti ovako svaka po 3 bloka, što je ono ekstra. Sada da vidim samo, ovdje imamo ovih nether brickova. Nećemo vidjeti, ovi ćemo jabuke odavde izbaciti. Ne vidim da li će ovo lijepo izgledati, mada sumnja. Da, mnogo loše izgleda. Tako da meni ipak više i ljepše stoji ova kameni ove stone bricks. Isto ćemo raditi sa suprotne strane, znači isto će ovako da izgleda. A s ove strane će biti malo moćniji prozor, neće biti ovako jednolični, znači stavit ćemo nekako drugačiji oblik, malo neobičan, ali vidjet ćete.
uradio sam ovo zidove, tako, u stvari nisam potpune zidove, ali sada ćemo početi raditi krov. Tako da uzet ćemo, imam akaciju, tako da ćemo je pretvoriti u wooden planks i sve ovo u stairse. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vas nisam smorio. Znači, ja ću inače rezat neke dijelove, pošto možda će neki dijelovi biti smorni. Možda podijelim epizodu ili nešto uradim, znači vidjet ću. Znači, ja ću sada odmah nastaviti s gradnjom. Prvo ću otići po taj, u stvari, prvo završiti ovaj krov i to. Pa ću otići po još akacije, po još kvarca i tako to. Znači, vidimo se u sljedećoj epizodi. I ostanite pratiti Slash Productions za nekoliko dana poslije ove epizode, u stvari sutra dan poslije ove epizode, treba da izađe i čuveni Happy Wheels, znači druga epizoda. Ako stignem snimiti, vidjet ćemo kako će to da izađe na kraju. Znači, vidimo sljedeću epizodi i čao!